Danas pričamo o takozvanoj situaciji nešto nije u redu, ali ne znam šta nije u redu. To je ona situacija u kojoj ljudi osjećaju da nešto u njihovom životu ne štima, da se ne osjećaju stvarno onako kako bi želeli, ali ne znaju da tačno identifikuju šta je to. Postoji možda više stvari koje im smetaju, zajedno čine jednu konfuznu celinu i teško je da imenuju konkretno jednu ili dve stvari. Međutim, danas hoću da vam kažem da je to sasvim u redu, a evo i zašto. Čak i kada ljudi znaju tačno da identifikuju šta je to što hoće da promene, ono što se najčešće dešava u realnoj situaciji, dakle kada dođu na seansu, jeste da posle inicijalnog razgovora otkrijemo da to uopšte nije pravi uzrok, nije pravi problem i da postoji nešto dublje, nešto iza toga čime zaista u stvari treba da se bavimo, pa se posledično time reši i taj, kako mi zovemo, površinski problem. Dakle, i ako ne znate tačno šta je to što je uzrok vašeg problema, nema nikakvih problema, javite se, zajedno ćemo da kroz razgovor na početku terapije identifikujemo šta je to na čemu treba da radimo i napravimo zajedno plan kako da dođete do ostvarenja cilja. Javite se.